I kada malo bolje pogledam, ja imam mnogo sjajnih prijatelja, ali moj najbolji prijatelj sa kojim jako retko vodim rat jeste moj stariji brat. Ovo je samo jedna od 30 pesama iz knjige Putovanje između jave i sna mlade pesnikinje Dajane Renner. 30-godišnja učenica osnovne škole Simeon Aranicki u Staroj Pazovi kaže da je prve stihove napisala pre 5 godina, a uz roditelje njen brat je jedan od najvećih kritičara koji uvek prvi čuje njene stihove i zato je jedna pesma posvećena njemu, ali ona se bavi mnogim temama. Pišemo o raznim stvarima, uglavnom o stvarima iz moje mašte, o izmišljenim zemljama, zemljama čuda, o vanzemaljcima, i u mojim pesmama imam razne savete i nadam se da kad deca budu čitala da će oni razumeti moju poruku koju ja želim njima da prenesem. Jako je srećna zbog svoje prve zbirke poezije koja je izašla pre 2 meseca u izdanju Srpske kuće iz Požarevca nakon učešća na jednom od književnih konkursa na koje šalje svoje stvaralaštvo. Nada se da je ovo samo prva u nizu. Veliku podršku joj pruža i profesorka srpskog jezika Božidarka Martić, koja smatra da je Dajana veoma vredno i talentovano dete. Stihovi i strofe koja Dana piše zaista su prožeti velikom količinom ljubavi. Ono što bih ja posebno naglasila jeste to da Dana na veoma taj dečiji način zapravo piše o nekim i ozbiljnim temama, kao što je večita borba dobra i zla, ekologija, rodoljublje, generalno život. Dakle, pored te neke fantastične strane u njenim pesmama i pored te njene mašte, možemo naići na zaista ozbiljne stihove. Posebno preporuča da treba da budu svi svoji, da se ne ugledaju na druge i da nikad ne odrastaju. Dajana Renner voli da čita poeziju, a stihove zapisuje uvek kad ima inspiraciju, tako da su joj sveska i olovka uvek pri ruci. U detinjstvu je najlepša bezbrižnost i zato je njena glavna poruka svima da zauvek u sebi sačuvaju dete.